Jedna od omiljenih manifestacija naših sugrađana i jedna od najznačajnijih u organizaciji muzičke omladine Novog Sada, Novosadsko muzičko leto, nakon prvobitnog odlaganja zbog vanrednih okolnosti, održit će ciklus koncerata na dve lokacije, u sinagogi i dvorištu Jovine gimnazije. Istaknuti novosadski, ali i umetnici iz drugih gradova držat će pet koncerata, a sve počinje 1. septembra uveče nastupom Zrenjaninske filharmonije uz učešće dvojevrsnih folklornih solista Mirne Radulović i Ljubomira Popovića. Pod dirigentskom palicom Mikice Jeftića izvešće sjajan program sačinjen od filmskih hitova, ne samo iz domaćih popularnih filmova, nego i blockbustera. Potom nas očekuje susret sa Maja Misti trio. Maja Alvanović je sa svojim triom u aprilu mesecu objavila novi album Organic, koji nažalost nije promovisan zbog pandemije u onoj meri i na način koji to treba, pa evo prilike da se to predstavi novosadskoj publici sada kroz novosadsko muzičko leto. Potom nas očekuje susret sa Aleksandrom Duinom, njegovim orkestrom i Nevenom Reljin, znači dvoje umetnika koji su uvek privlačili brojnu novosadsku publiku. Poslednji u nizu koncerata koji će biti održan 5. septembra u novosadskoj sinagogi je nastup ansambla Odžila. Odžila je ansambl koji je uvek imala brojnu novosadsku publiku, veliki broj fanova, neguje na svom repertoaru muziku ruskih cigana koja je toliko omiljena i popularna. I za sam kraj u dvorištu Zmajovine gimnazije očekuje nas 6. u nedelju susret sa novosadskim big bandom pod upravom njihovog šefa dirigenta Fedora Vrtačnika i dvoje izuzetnih solista Bojana Stamenova, Aleksandar Šandorov. Mi smo to zamislili kao igranku za jedan određen broj ljudi. Ja verujem da će nam se to i obistiniti i vremenski, a i zbog sve ove situacije, da ćemo napraviti pravu feštu za ovaj kratak period. Karte za sve koncerte mogu da se nabave online preko sajta Muzičke omladine Novog Sada, a prodavat će se i na dan koncerta 2 sata pred početak programa. Iz organizacije mole građane da poštuju sve preporučene mere zaštite koje je vlada propisala za održavanje muzičkih manifestacija kako se ne bi ugrozili bezbednosti i zdravlje posetilaca.